And then just... Pa kupi dok ne dođemo do... Sad imamo 5000. Vidim. Da ostavimo na 5 ili da kupimo još malo? Koliko inače ovako na, za Rocket Launcher? 200, a sve je 150. Pa na dosta je, teraj, dosta, dosta, ajde pusti igru. Pa... Mogli bismo staviti naš tempo do 30. Ne znam koliko imaš. A kad nije na sniženju sad? Ne, ne, znam što ti kupio. Kupio sam meni te staru. Zato što je unlimited, pa mogu takvim svema i te. Treba mi pomoć, ovo. Ohoho! Samo ti cijepaj tamo. Slušaj, negiramo ove tornjeve, sad to je s ove barikade, kad pukne neka, samo zamijenimo sa električom. E, sad je na... kupi za sve pare električne barikade. A, vidim da su ti nije. A čekaj, niče, ne mora kuzno za sve pare. Čekaj, da li ima nešto od oružja na ovo. E, toran je 4500, uzmi njega. Uzmi dva komada. Toran je 4500, a... sve puške su. Toran sve puške. Uzmi mi ammo za SMG. A sva trifle je 5250. A mi imamo tako sviđa. A koliko je on ovako? 7? Valjda 6 ili 7. Pa uzmi njega. I uzmi dva tornja. On stavi mu kupi ammo. Dobro, dobro, dosta. Aaaa, udari nogu u sto. Dobro, imamo za još jedan koran. Mislio sam da uzmemo dva, dok su sad 4,5. Stavim u pištolj. Ajde, nekom pištolj. Imamo za Rocket Launcher... Nisi mi uzmem municiju za SMG. 37 metku imamo za Rocket Launcher. Šta su ti uzim municiju za SMG? Imam samo tri ova. Tri ova žuta. Imaš 50 komada, možeš se putati 3. Pazi, ja sad sam reloadovo, izgubio sam jedno, a malo ti ne. Kraj. Ovo je bila baš krat. Ne. Ja. SMG. Šta je sad na sniženju da vidimo? Toranj dvojka je 9000, ali njega neću. 9000. Bolje, uzmemo ovog za 6. Ajde, sad bi možda mogli da stavimo... na neki toranj pušku. Ali neće morati plančiti, sve ima assault rifle. Stavi njega i stavi tvoj SMG, pošto ovako imamo dva, ti koristi šesteru. Pa znam, ali taj SMG će troši tebi municiju. Neka troši. Ja mogu i pištolj. Ajmo kupim municiju da ima bar 50. Kreću. I stavi ovom SMG bre. Ali će troši tebi municiju. Neka troši, mogu ja pištolj. Da koristim. Taman mogu da vidim koliko ima municiju u svako doba, noći, dana. Znači da startam.
Startaj. Ja meni furam sa testerom, meni bi raje. E, ti snimaš ovo? Da. Ha? Da. Ajde ti drvo seče, požurimo. Pare. Puk ograda. E, stomane elektrograde na sniženju. E, baš znaju kako da... Stavi... Kupi, brate, dosta ograde. Bolje da platimo 1100 nego 1500. Vidimo da imamo ovdje nešto na pokusu. A... Ovaj blaster mora kupiti. I kupi još ograde. Čekaj bre, pa bit će on na sniženju. Će bude. Ništa, ne sećam, sad ću kupim ograde. Pazi ovaj depo, ovo si ih ti klao daleko od baze, jeli? A? Ovo si ih ti klao gore u ćoš. A? A to se ti stavio i samo cepio. Šta si radio bre? Sada ću stavim ovaj električni ovdje. A ovdje ću ga ispomerat. Da bi mogli da ovo... Da bome, vidiš kako ti znaš. Kada ti... Trvene ovo stavim električni broj na sud. Ajde gdje. E, ovdje bi trebalo da ugode kle. Imao sam tore. Gledaj, šta je na njemu bila, SMG? Da. Pogledaj koliko municije ima za SMG. Pomeri se. Nije bio SMG. Treba bi dogoda opciju ili tako, kada on... Manje ne mogu da ne mogu... Ograd, vidite. Stavi tu još jedno. Ej, izađi. Ovdje ću stavim drvene. A neću da izlazim, ja uvek uđem unutra. A to, pećem. Aj, sad će mi izbaci, gledaj sad ovaj, pusti. Nije, čudi me. Volim da čujem u te starove. Stane sa njom i sam im krv kako leti. Aaaaaa! Ubiše me, jebe mi kusta, nemoj da poginem! Beži odatle! Nemoj da... Se zezda, koliko helta imaš? Uff... Koliko helta imaš? Imam 150% više helta. O, da se znam što ti kao sam da poginaš, a ja uhvatio onaj štit i dovatio te staro i ne mogu ništa. Nisam ni vidio da imaš štit. Čekaj, ovdje bi ja mislim treba da stavim još jednu električu. Da. A sad je plaćaš pa, imamo 3. Kad si konjina. Stavim, ovdje je jednu. A nije, ne plaćaš je. To si već... A? Ja rekao ti je plaćaš sad 1500, a imao si je već. Ne, pa stavio sam tu. E, idemo dalje. Čekaj da vidim nešto samo. Blaster ćemo. Assault rifle ima 49 municiju. User joined your channel. Je završio ili? No. Pa ne igrao mi nešto posebno ovo za nas. To što treba. User left your channel. Ko je ovo? Može začutati igra tamo. Ko je ovo?
Nemam pojma, neko će se tim spika, ima ovdje razlik, sam u banu i pitaj ću igraš kantak, neću, da, čak. Laser, da snimaš si ovo? Da bre, koliko put će me pitaš? Nemam pojma, ne čujem te kad krene ovo, kad krene game, počneš da vrište na ikim basu. Ajde, starta vam. Čekaj, ja sam mislio da stavimo još neki... Čekaj, imam li neki turret? Ja da ne mogu se povučim da prođem. Želi ga neći. Ja pustim na prođu. Ja da te pustim. E ti, ovo sranje, gdje? Ovdje, ovdje možeš, gdje si postavljao nove. Da kupim naš jedan turret i ja stavim rocket launcher. Pa njega stavi... Ne, stavim pistolet. I kupim je ovdje još jedan. Nekad ćem pištolje za sad, pa kad bude zagustalo, mi ti stavimo ovo. Ne napak ovdje. Ja više ne mogu biti, a ja više ne mogu biti zati. Ti više, ni, ti, e, ti više ne možeš da uđeš, ja ne mogu biti zati. Ujebim. Stavio se ovdje roket ovdje. A ovo ja pucam! A idi u kurac, ovo ja pucam. Ti pucaš sa bazukom, bre, šta ti je? Ja nisam, ja sam trpao pucat toranj, jer ko stavio si? Nisam stavio, ali ću da stavim. Ne mogu, moram da stavim ovdje prostor gdje moram se prolazi, jer ne možda izlazim. Ma stavi minu. A, imamo 10, 12, 6, 7. Nego imam 15, stavi. Znači da možda izguram ovu. Evo, šta mi će izguramo ovu pa da kupimo blaster sljedeću. E, laser je na sniženju. E pa kurac, nema pare. A, svakako nemamo pare. Zašto služi blaster? A blaster je bolje nego laser. Čemu služi on? E, znaš šta je blaster? Ona je zelena pumperka. No, mogu se sjetiti šta to. Nema veze, će da vidimo sljedeću. Ajde, kupi par drvene i postavi tako okolo, pa sad... Stavi na svaku drugu. Ja mislim da mi imamo drva, ne. Mislim da ću drvanja da kupim pa ću prišim tako okolo. Da. Evo jedno, 10 plavac kupio. Ovdje nema zbog svjetiljke. Pomeri ovo odavde, pomeri ovo odavde sa ćoška. Tek. E sad ne moraš da je pomeraš, mislio sam da imamo jednu više, ali ne valjda. Ne, jednu više, ovdje neću postaviti. Imam mrtav zombi, valjda, a neću. A dobro, kad ovamo nema. Ili ne, evo. Neću, ovdje neću postaviti, valjda zbog mini ili neko, nema pojma nije. Ne valjda, ajde. Ajde, provam se vratiti. Ne valjda, ajde. Emo, čekaj. Znači emo? Čekaj. SMG emo ima 36, će da bude. Će da bude. SMG ima, na saltu ima i više, nešto je malo. Uca je na 8 komasa. Ovako čovjek lepo mu, pa to ti. Ja nisam ni vidio da ja pucam emo. I opet sam uzao rocket launcher. A sad ti ga ti dovolj. E, ako nešto dobro za ovaj početak, to je ovaj... To je testar, majke. Blaster imam para da kupimo. Šta je ovo? Šta će ograda ovdje? Gdje? Ova gori. Tu sam ja stavio. Bijelo više. Pa skloni je i stavio ovo. Sad ću postavim opet.
Sad ću postavim opet ovo. Blaster je 24.000, uzmi blaster.